Ej, kažu mi da imam problem, ali ne zato što puno pijem, već zato što zadnjih godinu dvije jedem MC-je. I udavljao sam se ko svinja, a to će pokazat ove strije. Ovaj majstor ovdje MC nije i kontam da ti se cijelo jebeno Sarajevo smije. Al super si lik i došao si iz Brčkog, ali ja te šaljem nazad doma, kućko. I to sam baci zato što se ribuje, dok se vamo jebote i u ovom ribuje. Ekipa je vamo luda, a ja sam još luđi. Ti nisi MC, ne znam kak se zoveš, ti si čuđi. Jer nisi svoj, lega moj, fali ti tog skila i to je to. I nemam pojma šta da kažem, ali nije ni bitno, bitno je da sam te satro i to hitro. Hvala! Jo! Šta da mu kažem? Ovaj malac ima pravo dobar flow, samo previše je slim, ja sam za njeg fat joke. Ja, i ne znam koji kurac je mi je došao, ne može on petlat ovdje sa Bosnom. Pravo super si, stvarno sviđaš mi se, dobro tako, a nekako ne sviđaš mi se. Nisam super, ne znam freestyler, al ti možeš kući, tamo nekog sata. Ja sam MC, a ti nisi, idi kući, samo želiš bit na televiziji. A to nema tako ovdje, to se ne igra. Idemo dalje jer ovo je predigra. Žiri, staćemo žiri. Živjeli ljudi, živimo se. Hvala! Hvala Toksu, hvala.